Eto i Zika u trendingu. Ne planiram. A kakva je bila zima napolju uopšte? Sudaraš se s ljudima na stazi, bukvalno... Dosta ništa. Ne možeš da prođeš. Mihojićo, kakva je bila zima napolju inače? Pa nije bila toliko jaka. Ja slabo. Da, ja sam ubuđen da na planinama ništa. Ovde nije ništa bilo. Ovdje jedan pao sneg. Pao sneg. Baš me uhvatila mećava na kopu, ne daj Bože. BMW, kao, brate, džip ide. Znači, zadnja vuča nije osjetio ništa. To me oduševilo. Hteo sam kupim ja X-Drive. Ali kad sam vidio kako ovo ide, potpuno, brate, bez problema. Malo vrcne, vrcne malo dupetom, ali ono, na pravcu, na brzini, na kakve, uzbrdo, piči, brate, odlično. A ti automatika? Automatika 8 brzina. Ja sam joj, mislim... Po mećavi gore, jeste su nove gume, brate, kramponi. A nove? Kramponi, sve to, razumeš, pa ja svakako, brate, eventualno sljedeće zime, samo pozadi, kupim nove, samo bacim te pozadi, to je to. Pa svake godine nove kupiš zadnje, a prednje možeš, u sve ne moram da bacim, mogu te napred da stajem. Najbitnije je da ono za vuču ima dobre kramponi. Pa ovo je snijeg, ali nije nešto baš toliko bio. Ja sam ušao 2. februara. Nije baš bilo sjajno. Nije baš bilo onako, a? Nisam zadovoljno. Ali kad si ti ušao... Nije sjajno bilo, da. Nije bilo ni na vidiku virusa ovoga. Kad si ti bio napavljen, nije bilo ni na vidiku... Bilo je u Kini.